je proglašeno još davno za zaštićenu zonu, praktično dejstva muslimanskih formacija, kao što čujemo, na ovim prostorima ne prestaje. Nijednog trenutka muslimanske strane nisu ispoštovale dogovor ni primirje. Naša linija je stabilna, momci su sa velikim moralom, ništa i ne može ni znati. U svakom trenutku smo spremni odgovoriti provokacijama muslimanske strane. Ja bih im poručio odavde da ako misle pokušati nešto, grdo će se prevariti. Jer smo spremni u svakom trenutku dočekati i ne mogu nas iznenati. Moral je izuzetnom nivou, mislim, da tu to nikad nije bilo sporno kod ovih ljudi. Mada su preživjeli sve to, da su im spaljena ognjišta, da su protjerani, međutim, moral kod ovih ljudi nikad nije dolazio u pitanje. Šta je to što vas motiviše da sve ovo izdržite? Pa šta, volja da pobjedimo, da osvojimo našu republiku, našu Srpsku republiku, da imamo ga. Šta ćeš, ja ne znam. Vi ste iskusan borac. Pa iskusan moram biti, već je 2 godine rata. Moraš biti iskusan. Ne znam šta bi rekao više. Niste se umorili? Nikad se ne moramo umoriti. Nikad nemam umorbe. Sad ako treba da idemo, ne znam gdje ićemo. Umorbe nema nikakve. Pa poginuo mi je brat, poginuo mi je drugi brat od strica, poginuo mi brat od tetke. Ima i dosta što su izginuli. Ja teže je ranjen, brat mi teže je ranjen. I tako nema popusta je nikako. Smatrate da se svojim mladićima može to sve uspjeti? Sve. Ovo su sve prekaljeni borci, moral na visokom nivou i nema šta. Mi očekujemo, a ja bi im samo poručio da se oni predaju, nemaju oni šanse nikakve. Oni su inače faktički izgubili rat. Svu braću naše borce pozdravljam da se čvrsto držimo i ove koji su u Srbiji da dođu, nek vide od 51 godinu, a ja to je ništa koliko ih ima, ima i po 70 godina na liniji, on se kriju po Srbiji. To im je od mene da ja pozdravim i nek dođu, nije kasno nikad. Glavni motiv nam je da stvorimo tu srpsku državu na ovim prostorima i da konačno se razdvojimo tih fanatika, balija, islamista, koji nam zagorčavaju život, a nadamo se neće dovijeka to raditi. Da će im uskoro kraj biti. U crkvi.